Sanjao sam. Sanjao sam veternik. Šta si sanjao? Veternik. Naselje, veternik. Sušim se posle kupanja fenom. Digne me fen odjedno, kao da 19.000 vati. Podigne me onako lagano. Imam jedno oko kao perhan. Letim iznad i krenem redom od veterničke rampe pa do kraja. Dim. Kulja. Divi se meso. Ja gledam, oni se okupljaju. Neokričene kuće, ispred neke neokričene kuće. Pevaju da sam bio s pogledića brda. Ja letim dalje. Okačeni štrikovi, suše trenerke i duge gaće bele. Leti dalje, ovi kamione parkiraju, skidaju one kabine sa kamiona, neki Stevo na vlačici radu, fosa na sve strane, tehnički pregledi, dobre, pive! Djelko, ajde, prestani, ja sam mislio nešto je ozbiljno, jeboga, ti možeš misliti. Može mi Sanju veternik, sad će mu se nešto loše desiti, daj, nemoj. Aj, desit će se, budalo jedna svaki put kad sam sanjao veternik, desilo se nešto loše. A do sada sam ga sanjao 4 puta u životu. I šta se desi? Prvi put se zaposlio Dragan. Tog dana. Drugi put je planula iznenada kobasičarija iz nekih razloga samo meni znanih. Treći put jedva sam živu glavu izvuku iz ove. Gde? Iz Gajdobre i četvrti put si se ti zaposlio. Ovo je peti, verovatno, i konačni put. Ko zna šta će mi se desiti? Možda će me ladna zemlja sačekati. Vi stvarno? Verujete u te budalaštine? Ja verujem.